A pitao, svi ćete Norveške, ja kao gađam Norveško, mi ćete svi Peru, e pa... Ček sam radim si. To je ta ekipa, to su skupe ti. U karantinu. Gaš telefone u učionici. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ponovo pogodite šta? Sijemo klip, wuuu! Jedemo hranu! Saki nam je pripremio neki izazov, Dačo nam je glavni voditelj, kao što možete da ga primetite na drugoj kameri, produkcija. Kori, sve ide, imamo lip kolekciju, najbolju do sada, uskršnju, nema niko uskršnju, ali ima nacina omiljena majca, to još niste videli. Mati, kupi kindira, to je nova kolekcija, ovde piše stuberi, pošto pitali ste šta piše. Dakle, Saki nam je spremio geografski kulinarski izazov. Ja se to tako odlučio da nazovem. Aj joo, znači i glavne za Boga. Poenta klipa je da ćemo imati nacionalne kuhinje, znači iz celog sveta je Saki tražio recepte i sastojke, pripremao se dve nedelje za ovaj klip. Ako vam se ovako nešto dopada, pišite u komentarima da snimemo i neki drugi deo, da li će biti hamburgeri, kobasice, ne znam nija šta, uglavnom nacionalne kuhinje. Da objasnim na brzinu, dobit ćemo supu. Probamo supu, treba da pogodimo iz koje države je supa. Ispred nas se nalazi karta, imamo strelice za pikado, gađemo kartu, ako svi pogodimo otprilike koju državu mislimo, onda ko je najbliže dobija bodove, to je to. Tako je. A, stiglo nam je i prvo jelo. I smrdi. Ja ne volim ovoliko zelenog u čorbi kad vidim. Pa nije inače. To je ono. Ja ne želim, nemoj, ja prosto. Ko ovoliko jede zelenja, brate? Nije ovo u Vojvodini bez testa, to kakva je ovo supa, šta je ovo? Luk! Aleksandra, je li ovo luk? Ja mislim da je ovo zelena salata. Neki keljšt. Ako je ovo neki maslačak, sporočeš se ovdje sad odmah. Jel ovo testo, bre? Što najbolj nije loš. Samo odvratno izgleda. Tu je dobra supica, bre. Svaki dobar si. Iznenadno. Ovo je like za Saki. Ovo da kažem, znači sve super su rađene po receptu, nije ništa ovo šalabala, znači stvarno kako treba da zbude. Stvarno si pratio receptu, da, duže. Da. I mogu s kao krem čorba. Da, brutalno. Bukvalno. Ja se gledam ovu kartu. Ja znam da je Kina najveći svetski izvoznik luka, belo. Nema belog luka. Da. Ko još može toliko zeleni od sada jede? Ja bih stavila mađarska, majke mi, ovo su neki poznati sastojci. Mađarska bez paprike nije tu, nema bez crvene paprike. Ja gledam ovaj Peru, oni su tamo zeleniš, tamo je kod nje ova šuma. Ja bih ostala nigde. Nigde? Bukvalno nigde. Ova Nova Kaledonija, to prvi put čujem, Falklandska ostrava sam čuo. Ja ne znam da smo mi glupi, ali nikad zato. Norvežani, to mora biti riba, oni su ono, da svi imaju izlaz na more, brate, sem Mongoli. I Mađarski. I Nigera, i Mađarski. I Mong, da. Dobro, da. Okej. Gana nema, nemoj toliko zeleniša, ja bih rekao, ono, naš kao Afrika, to je sve pustinja. To je sve pustinja, nema veze što ima dole šuma, ali Afrika je sve pustinja. Ako nema peska u supi. Da, nije afrička. Ma ja ću gađit Norvež. Ja ću gađit Mongoli, oni tamo žive, ono, stepski. Ja ne znam što da gađam, majke mi. Oni travu, znači oni žive od goveda, goveda pasu travu, a kad ne mogu da polju goveda i ovce što drže, oni onda moraju da jedu travu. Jona, ja ću gađit ovako, pa šta bude, bude. Pa gde budem bliža, je? Bukvalno. Norvežko gađam. Joj, Nastasija nije Norvežko, brate. Možeš ustati ako želiš. Uđiš ako naca u pravu. Ajde, pa ja gađam, šta gađam? Pogodit ćete Dačo sigurno. Ja sam za Mongoliju, za braću Mongolice. Ne, zašto i ja sam... Oni jašu konje i pucaju strela, da li ću biti precizan. A kada pogodim metu ubiću? Aj, joj, mogu još jednom, masti su mi ruke. Nastavit ću, mogu još jednom. Ja ću joj gađam fazom tamo u Evropu. Iskliznula mi je. Vidiš da sam u dobrom pravcu, sam mi iskliznula i izgubio sam na snazi. Viješ Dačo, bo. Mada ispero, vas vade. Ej, očekajte da ja samo počitam. Ljudi, upravo ste jeli supu od putera, zelene salate, luka, brašna, pileće kockice. Ovo, jela sam da pile. I mleka. O, iz? Mongolije. Dačo, ova supa se pravi gde? Pravi se tu. Tvo! Poklonska ostrava. Može merenje? Znači, koliko sam rešila. Ali ti nisi to gađala, brate, niko ne dobija bodove. Ma nemoj. Ne dobije, ne veze što nije ovo. A je. 26 cm. Nice. Nije ti dovoljno duge čaklenjir za ovo moje inacino. Šta ćeš, ja nisam tako strašna. Ajde, recimo 55. 50 i 47. 50 je maksimum. Aha, okej. Aha. On ima više. Znači, faktički ko... On ima više od maksimum. Znači koliko sam lupila, ja sam gađala Evropu. Znači pobedit će ko ima najviše sreći, ko je najnepreciznije, jer niko neće pogoditi odakle supa, brad. Bukvalno. Pa nešto možda i hoćeš.
Ma, i onda ću bacit 2 km dalje. Zapos tebi u tu ćelu. Obavezno like za Dačinu novu frizuru. Dobro, znači, fokal to ostro. Znači Dačinu novu frizuru, Angus, avatar. Ang je lepše. Ba, dobro, ali liči malo. Šalim se. Dačo the last airbender. Već stvarno! Što si ti rekao? Šta je ovo? Lo... Creme brulee, ovo je neki sladoled, šta je ovo? Ovo jako dobro, vrate, vrate, vruće, vruće, vruće. Jao, fuj, vruće višnje. I ona mi je odvratno izgledala i na kraju bila jako dobra supica, brate. Aj, joj, pogledat. Gadno je. Ovo je neki... Ovo je odvratno. Django, bango, znači... Ja mrzim ova egzotična voća, brate, kako smrti. Sem banane i kivija. Ovo je višnja, višnja i jabuka i voćni jogurt. Ovo je tužno. A što ima ovoliko brašna, brate? Ovo je griž. Ovo je griž. Ovo treba biti puding, a svaki nima puding pa je bacio voćni jogurt. Stvarno? Dobro. Sve je po receptu, totalno. Znači, bukvalno kažu svaki sve po receptu, znači naci nemoj, molim. Ja mislim da je ovo griž. Ja bih, majke mi rekao da je ovo brašno, ovo nije brašno. Ja ne znam zašto, ne znam zašto, meni se ovo kao, meni se ovo kao sviđa, ali probam odvratno. Jako lijepo izgleda, da. Ja ću negdje prema ekvatoru, je li eto tako, ja ću u Maroko da gađam. Ili Maroko, ili Južna Koreja. Ne vrlo Južna. Kaledonija, nešto mi... Ili je Nova Kaledonija, ili Maroko. To je, ja trebam tu Novu Kaledoniju isto. Ali ja mislim da je Maroko. Ja ću gađat Koreju, pa možda budem blizu Kaledonije, pa ono tu sam 50-50, brate. Ali, brate, gdje ima jabuka? Pa trebalo bi, pa ja faktički jabuke možeš naći svuda, a sad gdje baš rastu, ja nemam pojma. Da li stavim, ja ću gađati Peru. Ja isto. Majke mi moje, ne znam zbog čega. Naca. Ne znam, nemam sad previše mi ovo. Ajde, ja vam gađam. A ja moram ustati kogod ću kameru, sigurno. Mađarska bez. Dobro, znam je kamera. Dačo, brat, tišna strada. A joj! Sada su Falklandska ostrava, znači, djeca. Rešila bi. Šta si ja rekao, ću ja Peru, a? Ne, rekao si tamo Mongoliju neko. Nisu, brat. Nisu, braće Mongolci. Ja, Mongolija? Nisu oni, 100%. Oni su stepska država. Idem ja na Peru, Dačo, čuvaj. Ako pogodi direktno. Bože, brat, moram ustati sad, još ne vredi se deći. Nijem taj osjećaj, neko mi ispadne. Ja ću ovu Novu Kaledoniju. Ej, dobra si. Naca dobra, brat. Pa to ti je to. Hoćete nam otkriti odakle ovo? Ljudi upravo ste jeli supu od voćnog jogurta, jabuke, višnje i mlijeka. I ova supa, verovatno, ne se pravi u Mađarskoj. Šta? Nisam gađala. Nema Eroš, pište, ovo nije iz Mađarske. Gde si ti to čitao? Daj mi Wikipediju. Kako se zove ova supa? Kaži. Voćna mađarska supa. Kako se zove na mađarskom? Otko nisam ulađu da mogu u tom. Znači, Naca opet izdominirala. Kud nisam gađala Maroko, bilo bi bliže. Pa nisam ja bliže od njih, ne? Aj, jok. A možda i niš. Ja sam opet najgori. 47, gledam ovog Daču kako meri, nije mi dobro. Kako, braćo Mađari, da vi pravite čurbu, čurba od voća, brate? Kako se kaže voće na mađarskom, Daču? Frutiš. O zemlji Mađar boratom, otkud Almao čurba bez Eroš pišta paprika, znači to... Aj, molim te se ovo izbacim. Neću, baš došti. Ja ću reći sio. Sio cica. Sio cica, oj, oj. Ovo je s kikirikijem, zato što sam ostila danas u kujni. Ostila si u cijelom studiju. Ostila si u kujni, da li ima paprike crvene u kikiriki uči? Fora je. Jede se sa hlebom. Hleb je iz? Srbije. Poradavnice, jel' tako? Đura. O, iz Đure. Da li ima belog luka, ubiću se, ukrao sam moće sebi, ima belog luka. U mene se ovo sviđa. Ja ne znam što ću gađati. Ne, sad da ubiješ, nemoj da kažem, nemoj da svetim odakle. Ovo je baš jak ukus. Baš auto, to kikiriki, vrati. Ja bih rekao Južna Amerika, ali ubiću se, vrati. Je li ovo ljuto? Evo, ja ću gađati Aziju. Ima opet, je li ovo opet zelena salata ili kjeć? Ja ću gađati Peru opet. A šta će Peru u kikiriki, vrati? Tamo je tropska. Tamo, brate, ono, Amazon, to ono šumetine, ne vjerujem, tamo ima kikiriki. I ja imam osjećaj da ako ima, znaš, ne sad toliko glupo zvuča što sam to rekla. Ja ću gađati Mongoliju. Ja ću gađati Aziju. Ja ću Afriku.
Nemam se da si, ali najviše su posiđe. Ne znaš što me je jako dobro. Saki! Saki čast! Da otvoriš Stuberi restoran, internacionalnu kuhinju. Znači ono, worldwide. Stuberi worldwide. Restoran će se zvati Stuberi worldwide. Pa šta gađaš? Azijo. To je baš širok pojam. Dobro. E, ja ne znam što drugo da pogledim. Tamo, blik gađa. To je najveće. Vidim da se pokonu, vam sviđa supa. Supa je brutalna. Lopere, može repete. Možemo dati još le. Ej, ispala mi je. Ne veze, vidi se da je rupa. Ne vidim od kamere, ja gađam u vrati Afriku, tako da... Bit, tu sam onda negde na sredini. Ili je problem? Dobro je, bliži sam, brate, sad. Sećate se kada je rekao da će gađati Peru? A nisa, ne, to nije. Dole, tamo, to je ta ruka. Ovo, upravo ste jeli supu, koje su sastojci? Ulj, luk, batat, krompir, beli luk, džumbir, paradajz, pire, kikiriki, puter, blitva, gumbi sos i ono što je bitno, supa se jede bez kašike. Jeli ste supu iz Gane? Ja sam najbliža! Vidi, opet je ona bliža od mene. Ne mogu da veru! Kur neko vodi u Niger? Gde gađaš Niger, alo? Zemljak Gana je u pitanju. Gana. Bravo, Naco! Možda mi daš kašiku sad? Bez muke da se ubijem. Dobit ćete za sljedeć. Ne mogu da verujem. To sam bila, sam uverena. Neka već jednom da sam i bolji od djece. Aha, ha, ha, ha. Jedna je dva puta pogleda po 39 cm. Stvarno? Dva puta za redu. To je conspiracy teorija. Ja tačno znam koliko želim da pogledam od metra. Ako pogledam 39. Znači ja ću iskočit kroz zatvor. To je jednako kao tvoj broj cipela. Znači ljudi moji, meni ovo delo je jako... Znaš ko nekad žaba izleže ona jaja, pa ima ono crno, pa je tako izgleda ovo gore. Na glavci. Ali ta jaja, to ljiga ovo izgleda ko... Smrdi na sir cip pokvareno nešto. Omaga, miriše na užeglo mlijeko. Ba da, da, brate. Jesi ti koristio ovo kupovno mlijeko što stoji već nedlju dana u frižideru? Ili si koristio ovo sad ovdje učinu? Ja, znate šta je ovo? Vino. Ja ne sam piti ovo. Ja sam maloletna. Okej, ovdje ima ribe. Sva, ja ne želim. Najgore nije loša. Ja ne želim. Ajde, morate jesti, inače nemate gađanja i onda svi pojedi u meni. Sardine? Da. Znači, ako nećete jesti, onda nemoj bacanje. Ja bih uveo to pravo. Ko ne proba, nema pravo na bacanje. Ja te li znam. Produkcija? To nije probanje. Da, jeste! Nije. Super je supica, baš je. Dobar, Saki, ti voliš svakakve stvari. Baš je ukusna. Imaš grepe. E, sad. E, jako skupa. Ja sam sad u... Jako je skupa. Ništa, Norveška. Ja ću gađati isto Norvešku, to ste htjela da kažem. Ladno, standard. Možda je Južna Koreja, ali... Gdje ste braćo iz Norveške? A ovo je jako ružno. Ja i dalje imam najmanje. Moja sam prava. Ja sam najgora. Najbolja si. Najbolja si. Hvala nas ubija ova obrnuta logika. Ko ima najmanje, taj je najbolji. Ja ne znam što da gađam, možda ovaj perut. Ovo iz Perua, ja ću se upucati po njih, je standard, ono, mante ne gori mi. Pa dobro, možda oni imaju ovog lososa na svakom čočku. Ne pomeriš mi. Odakle znaš da je ovo losos? To je sardina. Slučajno znam. Slučajno ste kupovali. Da. Znači, zašto ja uvek nemam prednost uvijek? To je losos, a gde ima lososa? Ja ću i dalje cijepati to. Pa nadam. Oni morsku ribu cijepati. Nema prepisiva, ja. Ajmo nas. Dokad ne te škriti. No, a sad ti baci. Norveškriti. Pa ne, ali kao govorim. Pa, znači sada, eliminišnim šta je bilo, šta nije bilo, znači bila je Gana, ova ostrava i još ništa nije bila iz Azije, je li to moguće? A kakav vam bolje šta će njima biti? A ova Nova Kaledonija? Nema ovaj Nova Kaledonija, to su neka ostravca, brate, oni žive od morske ribe, brate. Pa? Možda je zato losos najskuplji. Ali on ide kroz neke reke da se mresti, nešto, pola njih crkne, ali ne znam kuda. A tad ih i love, brad. I oni medved ih jedu, ne znam. Nije pa Dunav ono. Što si rekla u monoštoru? Dunav je jako prljava reka za lososa, znači losos ide kroz planinske reke. Ništa, svako ne je fazon.
my god! Znaš što je mene sad opet vuče peru? Ja ću da se ubijem. Njeste gajte, mi smo ti prvoj norveški, pa bože moje, boli me! Ne mogu da se odlučim, brate. Jer previše je hladno, da li je previše hladno za losu? Nisam pogodila! Pogodila je? Ako je u Peru, ja ću se ubiti majke i pole kako sam bliz. Gađat ću Peru majke mi gađa. A pitao, svi ćete norveške, ja kao gađam norveško, mislite si Peru, e pa... Ček sam brate, si mi ništa, gađam Peru i Peru. Žaba ti je ovo pokret tako. Gle, sad kad prošli cijelu kartu. Danas sam baš predsjedio. Pazi! Najgore, dalje sam u njegu. Jesi ti nekad igra pit karta? Jesam i dobro vidio. Upravo ste ljudi jeli ribu, upravo ste jeli supu od ribe, šargarepe, celera, luka, vegete, belog vina, pešuna, ulja i kuvane pavlake. To je pavlake za kuvanje. I ova riba se... Ova supa se kuva u Norveškoj. Znači bio sam pravo, ja sam kreten. 5 cm. Reku na 9. Eto, vidite, vidite! Ja sam kreten, zašto menjam mišljenje? Ali, znaš šta ja uviđam, brate, naš kuhinja je najbolja, ovo sve smrdi, brate, nešto, znaš. Pa njima ne smrdi. Au. Ja! Gljive. Jo, ovo neće sigurno. Pa evo. A, jo, što smrdi! Ovo je zvezdasti anis. Buraz, nema mirise. Zvezdasti anis i cimet, to već. Šta je zvezdasti anis? Ja sam to kupila za kolače, bila i to mi jeca tražila po cijelom gradu, sirota. Da, ja, mislim se ja dobra. Ima jak negro miris. Negro? Negro znači afrikan. Pa, negro kao bonbon. Kulja je ovo, brate. Pa to je anis. To je anis. Zvezdasti. Sve je to zakrižava. To je zvačen i to dosta intenzivan zvačen koji gleda kao zvezda. Pa ja kao ću mogu, ali u Aziju ću. Kao da sam iz kiselog kupusa probrao svako zrno onog bibera i sam utrpao sebi u kutabra. Ovo je odvratno. Ja kažem Aziju. To je to. Glađit ću ja Aziju. I ja ispal negdje između svega. Ja kažem Mongoliju. Rijetko ružno jelo. Aziju. Uj. Ajde! Mongolija, braćo! Stačo, ne bilo blizu ja. Fuj. Ljudi, upravo ste jeli supu sa vodom, brašnom, mesom, mladi luk, sol, piver, anis, 3 grama cimeta i falilo mi je kurkuma. Koje meso ovdje ima? Nisam mogo da je nađem. Kurkuma, znači to je Indija, Azija, mora biti. I ovo se pravi u Mongoliji. Konačno, braćo Mongoli! Apsolutno najgora. Inače, zanimljivo za ovu supu da je dosta popularna u Americi. A oni su popularni. Kog mesa ovdje ima? Bilo ili kraljevici miske po receptu. Stavio sam smisku. On čovjek uzagri za cvijet. Taj inače, taj inače, misli ne jedu uglavnom, to ostaje sa strane. On uzagri za to, brate. A ja, baš. Pa, ja mislim da sam... Pa će ti 3 dana smrditi iz usta na anis, gleda. Da sam ja dobro upikala. Čubre, pokvareno, stavio si više država nek što ima supa. Tako je. Ti si to tek sad skontao. Ja računajmo još 3 supe lagara, pobedit ću Bogine. Ajde, da ću je sabro. Jesam. Jes. Treće mjesto pripada... Naci. Pripada... Jeci. Bokano. Jeleni. Stvarno, a bila kako se kolo sreće okreće? A bila prva. Drugo mjesto... Bokan sa 165 pojena. Ja sam pobedila. I prvo mjesto... Maca sa 121 pojena. Tvoja reakcija, pobedio izazov, da? Ja sam pobedila! Pa to što je konfuzno sve, napako, pa centimetri, pa ovo, pa ono, pa otko čovjek zna, pa kao... Tako da svi vi hejteri koji ste pisali da Naca nije za izazove, samo nismo našli pravi izazov. Hrana je Nacin fah. I pikado! Znači, pišite, Aleksandar je voljan, on inače voli da kuva i želi da kuva, omogućite mu da kuva, a mi da se igramo i da spremamo, ako vam se sviđa. Ovaj, tako da, šta sam još htio da kažem, ne znam, zabao sam od ovoga, Anisa, molim te nek neko odjavi klip. To je bilo to za ovaj klip, mi se vidimo u sljedećem. A Bela čao, Bela čao, aj zdravo. Čekret shop! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrzač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Inače, ljudi, ja ti pričam sama sa sobom u sobi. Ne, ne, pričam, ona riba nije normalna. Jutro sam gledala sir, dođe na meni. Ti pričaš sama sa sobom? Garant. Ja rekao.
Gledam tu snu nešto parla.